Bila je to priča iz Gostuše, a sve je spremno inače za održavanje petog po redu foruma naprednih tehnologija. Dakle, sljedeće nedelje od 22. do 25. oktobra u Oficirskom domu, upravo ovaj forum. A moj gost na ovu temu, Aleksandar Milićević, direktor Regionalne privredne komore. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, danas je novinarima predstavljen forum i sva dešavanja i ovo je nekako peti, čini se, vrlo važan. Možemo reći mali jubilej. Pa jeste jubilej i jeste vrlo važno, s tim što za razliku od prethodnih foruma naprednih tehnologija koje smo osnovali ili zajedno sa gradom u Nišu i drugim partnerima kao što su elektronski fakultet, kao što je ovaj klaster Niket, znači, situacija je u tome da smo sad rešili da održimo forum u više termina. To će dati jednu novu dimenziju samom forumu, a svakako je to i u cilju obeležavanja jedne realizacije, faktički jedne od najbitnijih odluka tog foruma sa prvog zasedanja foruma, a to je u stvari formiranje naučno-tehnološkog parka, čiji završetak se očekuje marta, da kažemo, proleće, dakle, naredne godine. I zbog toga smo i rešili da ovaj forum održimo faktički u tri termina. Prvi termin je, dakle, počinje 22. Počinje sa sajmom zapošljavanja u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. I takođe ćemo imati ceo taj dan posvećen u stvari kadrovima, obrazovanju i načinima kako da prevazićemo problem koji je sve vidljiviji kod privrede, a to je nedostatak kvalitetne radne snage. Imaćemo goste iz Kečkemeta, iz Mađarske republike. To je jedan grad koji je puno napredovao poslednjih godina, to već ima i decenija, pogotovo od kako je ta fabrika Mercedesa došla u njihov kraj. I bit će interesantno da čujemo kako su oni rešili problem nedostatka radne snage i da čujemo ta iskustva kako bi mogli da pokušamo i mi da rešimo taj problem ovde kod nas. Takođe, naravno, drugi deo samog održavanja foruma je posvećen Bijenalu naučne konferencije TELSICS na elektronskom fakultetu. To je jedna konferencija na izuzetno visokom, može se reći, svetskom nivou, posvećena telekomunikacijama. I tradicionalno, naravno, na elektronskom fakultetu i tu svakako će biti dosta uglednih gostiju i onih što stručnjaci mogu da kažu na temu razvoja novih tehnologija iz oblasti telekomunikacije. Drugi termin održavanja će biti 28. novembar. Tada očekujemo dosta gostiju sa strane takođe i biće posvećen u stvari baš naprednim tehnologijama i digitalnoj transformaciji privrede, što je jedan od uslova da nastavimo da pratimo, odnosno da se uključimo u tekovine i trendove svetske privrede. I on će biti održan na, dakle, prostorijama Regionalne privredne komore na Nišu. Imaćemo dosta gostiju, kao što sam rekao, imaćemo predstavljanje nekih novih platformi i mogućnosti za razvoj naprednih tehnologija u ovom našem kraju. I treći i završni termin održavanja ovog petog foruma će biti upravo otvaranje, svečano otvaranje naučno-tehnološkog parka, kao i predstavljanje nove postavke, izložbe, kako je Niš imao tradiciju u tom tehnološkom razvoju svoje vreme. To bi bilo otprilike gro dešavanja koji će se ovim povodom predstaviti svim onim koji su zainteresovani. I ono što je jako bitno, mi hoćemo da forum naprednih tehnologija u kojoj su se uključili svi relevantni činioci u ovom gradu, dakle i grad sam Niš i Regionalna privredna komora Niš i Niket klaster i Nacionalna služba za zapošljavanje i Udruženje ekonomista, Elektronski i mašinski fakultet, Univerzitet u Nišu i tako dalje. Sve su to, dakle, institucije koje treba da vode ka tome da Niš i zaista postane grad naprednih tehnologija i da mi dignimo nivo
te industrijske proizvodnje u našem gradu. Da, evo vidimo kadrove upravo i sa preskonferencije, ali videli smo i sa prethodnog foruma. Kada kažemo Niš kao grad elektronike nekada i danas želimo svi, ali pre svega svi vi koji ste okupljeni oko ovog foruma, da nekako se Niš vrati na tu mapu i da li ste uspeli u tome za ovih 5 godina? Pa znate kako, ne mogu baš da kažem da smo uspeli. Ima još mnogo puta da se pređe do toga. Svakako smo nešto napredovali u ovih 5 godina. Sad ne kažem da je tome kumovao samo forum. Naravno da je tu bilo dosta i drugih situacija. Naprimjer, ako hoćete, i Republika je dosta učinila dovođenjem velikog broja investitora u ovaj naš kraj. Možda i podizanjem nivoa industrijske proizvodnje tih investitora. Setimo se, počeli smo sa industrijom kablova, sad već imamo ozbiljni tehnološke proizvodne procese u fabrikama koje su prošle godine, recimo, otvorene ovde. Očekujemo i nove investicije, i to vrlo ozbiljne investicije. Imali smo prilike da čujemo i da vidimo da su postignuti već i neki sporazumi u tom smislu. Dakle, elektronika jeste nešto što je i dalje zastupljeno u našu gradu. Mi više volimo da kažemo sad digitalna proizvodnja, ali tako sve idemo ka tom novom stepenu razvoja i to jeste jako bitno da pratimo trendove u tom smislu. Mi smo grad koji je definitivno postaje sve veća raskrsnica na Balkanu, tako da to nam daje veliku prednost u smislu logistike. Dakle, kad hoćete iz Niša da neki proizvod, a danas je vrlo bitno da reagujete, svaki dan je vrlo bitan za tu neku proizvodnju, da se odveze i isporuči određeni proizvod. Mi smo tu u velikoj prednosti, se nalazimo tu gde se nalazimo. Uskoro će biti završen istočni krak koridora 10, već imamo južni, imamo autoput prema Beogradu, dalje prema Evropi. Imaćemo, dakle, posle završetka kompletnog autoputa prema Sofiji do Istanbula i Turski i Bliskog istoka. Aerodrom nam funkcioniše, tako da mislim da smo u komparativnoj prednosti u odnosu na bilo koji drugi grad u ovom delu Srbije, pa možda čak i u regionalnom smislu. Dakle, pomenuli ste digitalizaciju. Dosta se sada zaista priča o tome. Šta na kraju nekako običnom građaninu donosi ta digitalizacija? Ja bih se opet vratio na privredu ipak. Privredna komora Srbije inače pokrenula jedan veliki projekat zajedno i sa stranim partnerom i sa Razvojnom agencijom Srbije koji govori o digitalnoj transformaciji u privredi. To je još uvek malo apstraktna tema za sve, pa i za privrednike. I mi ćemo kroz taj projekat pokušati da im je približimo. Do sada je nekih 50 firmi ušlo u celoj Srbiji. U taj projekat mi očekujemo da do kraja novembra, koliko se sećam, nekih oko 20 firmi iz našeg regiona, dakle 3 okruga gde radimo mi kao regionalna privredna komora Niš, da se uključuju taj proces digitalne transformacije i da pokušamo na taj način da stvorimo praksu, dobru praksu i primere dobre prakse koje će na jedan pravi način na koji može svako da shvati kako to utiče uopšte na proces proizvodnje, kako utiče na produktivnost i samim tim na konkurentnost svega onoga što se radi u određenoj firmi. To radimo, kažem, uz pomoć naših partnera i ono što je jako bitno će proces odvijati u tri dela. Dakle, prvo će biti sama evaluacija toga šta je potrebno, posle će biti premena tih nekih mera digitalizacije i na kraju će biti evaluacija. Ono što je bitno da će 2 od ta 3 procesa biti besplatno potpuno za korisnike tog projekta i na taj način ćemo još više uspeti da, ajde da kažem, nateramo, nije stvar teranja, stvar je više toga da približimo sve te stvari onima koji treba da budu korisnici tih usluga, odnosno da se prilagođavaju novim trendovima. Što se tiče primene digitalizacije uopšte generalno u životu, pa probajte da odete bilo gde sa strane, naravno na zapad, i vidjet ćete koliko je to bitno. Od onih trotinerta koje možete iznajmiti u gradu, u svakom većem gradu,
uz pomoć toga što skenirate onaj QR kod i radite preko interneta do svih mogućih usluga u gradu. Imamo ih i mi. Imamo ih i mi u Privrednoj komori, što imamo 18 elektronskih usluga. Svi treba da stremimo ka tome, bankarskih usluga recimo i tako dalje, tako dalje, ali toga će biti mnogo više i mnogo pristupačnije. Ne treba biti konzervativan i na koji način u tom smislu, jer prosto to će biti perspektiva, to jeste već i dan danas nešto što se dešava. Prosto svako mora da prati te trendove ako misli da ostane u toku, naravno, sa ostatkom društva. Pomenuli ste da, evo, 50-ak firmi na teritoriji čitave Srbije učestvuju u tom projektu. Za sada, da. Za sada, da. Kakva je situacija? Da li ste anketirali privrednike? Sa njima ste stalno u kontaktu, evo, bar sa ova tri okruga za koje ste zaduženi. Kako oni reaguju na sve te promene? Da li to shvataju kao još jedan namet, možda, ili u neku ruku, što jeste, olakšavanje poslovanja? Pa različito. Ima različitih situacija. Nekome je to onako, kažem, vrlo velika nepoznanica nekim konzervativnim tipovima proizvodnje. Da ne pričamo o poljoprivrednoj proizvodnji gde imamo sijaset problema, između ostalog jeste i ta primjena modernih agrotehničkih mera. Ako hoćete, nije možda digitalizacija, ali ipak se svodi na isto da ulazimo u tokove koji su oko nas, dakle, kao mesto gde se nalazimo u Evropi i da recimo imamo probleme sa prodajom višnje ili ne znam bilo koje kulture, ukoliko se ne sertifikujemo kao recimo neko ko proizvodi zdravu hranu, sertifikovanu hranu, i onda to sve mnogo lakše. Upravo to je i stvar sa digitalizacijom. Ukoliko vi uporno odbijate da se uključite u taj proces, bojim se sa novim izazovima uopšte na tržištima, bilo čime da se bavite, da nećete imati izbora, odnosno nećete imati uspeha ako ne primenite te mere. To jeste da može i da košta, u ovom konkretnom slučaju ne košta. Mislim, pitanje je u stvari da li ćete se kvalifikovati za učešće u tom projektu, zato što postoji određeni parametri, da bi to sve bilo i uspešno. Tako da ja toplo preporučujem apsolutno da svuda gde možete i gde nađete priliku da prisustvujete nečemu gde bi vam se objasnilo šta to u stvari znači i da možete da pitate u vašem konkretnom slučaju kako možete to da sprovedete u vašoj kompaniji, da obavezno to uradite. Vi naravno edukujete i često imate seminare upravo na različite teme kada je u pitanju i digitalizacija, ali i te sve neke... Evo, u ponedeljak imamo recimo prilike da pozovem privrednike, imamo jednu edukaciju na temu kako napraviti sajt, znači kako koristiti alate da za jedan dan možete da napravite neki početni svoj sajt i da na taj način pospešite svoje projekte. I nekako je sada sve lakše. Nekada se radilo na tome dugo i nije mogao svako. Sada su alati sve dostupni i jednostavni za upotrebu. Prosto to vam je, samo zamislite to kao malo komplikovani televizor. Da. Naučno-tehnološki park, hajde, pomenuli ste, bit će završen negde marta, bar se takva su očekivanja. Start-up centar već radi, što jeste jedan deo čitave te priče. Neka perspektiva svega toga? Pa sve su to karike u lancu ili ako hoćete cigle, još bolje, u jednoj kući koja treba da bude sutra jedan modern, razvijen Niš, grad pravi, i ne samo Niš, da se razumemo, regionalna komora deluje na teritoriji tri okruga, tako da Pirot recimo je napravio značajne korake napred, takođe i Prokuplje. Pokušavamo da dopremo i do drugih lokalnih samouprava, neke su u boljoj mogućnosti, kao što je, na primjer, Aleksinac od tih manjih lokalnih samouprava, pa i ako hoćete, jedna babušnica koja je do skoro važila za baš nerazvijen prostor, ima već sada tri kompanije koje jako ozbiljno rade i koje su izvozno orijentisane i čak jedna od njih koja je na jako visokom tehnološkom nivou. Tako da stvari se menjaju, mi smo tu da pomognemo, da podržimo, da damo savjet, da nađemo nekog ko može da da pravi savjet ukoliko mi nismo u mogućnosti i da budemo jedan lik sa državom, što je mnogo bitno.
Forum u celoj toj priči ima za cilj da propagira Niš kao mesto gde se sve to dešava i mi još uvijek nismo izašli iz okvira regionalnog u spisu Republike Srbije, ali se nadam da ćemo uskoro doći na vrh na nacionalnom nivou kao prvo, kao jedno mesto gde se odigraju takve stvari, a nadam se da ćemo uspeti i na međunarodnom platnu da privučemo susede. Evo, u ovom slučaju su tu i gosti iz Mađarske. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Bio je ovo Aleksandar Milićević, direktor regionalne privredne komore, u nastavku blok reklama.